Ova generacija igrača, budite sigurni, to ja neizmjerno verujem u njih. Tako da sam ja prezadovoljan kao i svi igrači. Da je bilo ko pre početka turnira to rekao, evidentno je da niko ne bi verovao. Ovo je dokaz da je Srbija stvarno zemlja košarke. Znali da će biti jako, jako teška utakmica sa njima. Bravo, majstore, nominalno! Za 9 metara! Pa svaku biljanu da ponesi ako nema problema! Želo bi da vam se zahvali na podršci. Mač van. Očigledno da je srpski narod željan košarkaških uspeha. Gubili su, imali su kiks protiv Nemaca. To može svakom da se desiti, ima loš dan. Američka politika mlade selekcije sigurno jedan naglašeni timski duh i pobednički duh. Kad bih ponovo mogao da biram. Ne možeš da biraš. Zajebeš jedan minus i ode ceo zadatak u kurac. Ceo fazom, brate. Nema druge šanse.